Nema drugaš najljepša duša. Znači ćemo snimati jedan novi serijal kod nas, znači znaš prvo po prvi put šah. Hajde vam to počne. Kada vam glas prati. Evo kako ovo počne novi šah. Ovo je kopija šaha, čisto onako. Kažem da igramo i mi ćemo nam početi da igramo ovaj šah. Znači se zanim, brate. Čemo, odmah ćemo početi. Šta je ovo novo glas? Šta? Ček. Pa gledaj zvuk kujko mi je pojačan, brate. Ajde, sad ćemo mi nastaviti. E, super. I sad imamo, ja ću smanjiti čisto onako zvuk. Da igramo ovo. Pratite zajedno. Daj ovdje stavim, ajde, nema veze što smo tu. Tako pojedemo ovo konja. Ovo može ovako na mene ne pojedao i njih me pojao. Igram ljubi za početak za kompjuter. Jer brate, onih ima da, mislim, igrao sam jednom za čoveka, pobedio sam ga čudno. Evo ljubi, ovdje vidite ovu lampu, to nam pomogne ako ste nubovi, kao što sam. Ja sam pomalo prvo u šahu, zato što sam pobedio Uroša. Samo u stvarnosti sam ga pobedio. Dedici moji. Ovdje znamo kako jedemo ovi likovi. Sajte. Evo ljubama, idemo dalje. Ovdje je ovdje postanete. A poljeva mi vajkne. Nema više kraljica čovjek. Mislim, kompjuter. Jo, možda mi pojede kraljicu, nije mi pojao kraljicu. Sad tu i brat ima da kao pojede. Ovako, e? Pojedemo ovog. Ja, gajka. Ne možeš ti to? Može, gaj, lika što radi. Čekaj, ovdje brat. A mi lagano pobedimo. Ti uzmemo ovo da vidite za početak. Evo vidite, moram ovako da pojedemo ovo. Imamo dalje, imamo. Gdje treba sad da stavimo. Znam gdje treba da stavimo tu. Sad uzmemo kraljicu i sad imamo duplo bolju kraljicu. Hajde sam tu i kod topa. Ne. Možda pobedim, ali neću će mi onak pojede kraljicu. Imam dve kraljice, super. Ja, sad znao sam da će mi pojede. Ali... Čekaj, ajde opet odbijem neku kraljicu. Evo ću da mi uvodim. Kraja. Idemo. Uvijek smo kraljicu. Sada sad ću odio... Ne. Eto vama, ajde da pobedimo, brate, za čas. Tu treba stavimo. Tu treba stavimo. Pobeda, brate. Možete da ide ako tamo otidne i ovdje ima da pojede. Ili bilo ko da pobeda, brate. Tako trebamo. Imamo i sad ćemo snimati Minecraft. Mislim, to će biti to za ovaj epizod, zato što smo se pobedili, brate, vedo ovako. Mislim, ono plavo mi nešto kaže, brate, što je to plavo bilo? Ja sam morao da uđem tu i pobedio se. Znamo i to je za ovaj epizod, ako svi da nam izbavite, lupite like, lupite subscribe. Zbavite, ma šta je pravo? Ajde ćemo snimati Minecraft, brate. Ajde, čao. Ljume, evo nas. Imamo da jedemo ovo. Ljume, evo nas u hake prež. Čekaj, se čuje stvari, čekaj. Ljume, idemo dalje. Lip. I sad idemo malo kopati, da ćemo kopati u Minecraftu. I hoćemo, ovdje imamo uglje ko hoćeš, ali nećemo ga pokupiti. Jer imamo baš dosta. Pronao sam i lapis, ako daći bilo dva dijamanta, to će biti super i obsidijan, onda možda da pravimo enchanting table i neke one police za knjiga, pa posle to će trebamo dijamantski mač ako nađemo uopšte dijamanti. A mi ćemo ići malo napolje, jer malo da idemo napolje nekoliko, meni se čini 3 epizode sam sedao ovde, možda 4, 3, koliko mi se čini epizode sam sedao u Runic.
Vama je to dosadilo i mi ćemo ići vamo gore. Pišite to u komentarima David da idem u Runik. David nam pravi mob farme. Pišite to u komentarima šta nam pravim. Či, ako hoćete, ako mi pišite to u komentarima, hoćete, pišite mi da li hoćete napravim jelko. Ako mi to napišete, ja odmah pravim jelko. Ako hoćete vi, ako nećete, onda mi ćemo napravim jelko. Pa, napišite to u komentarima obavezno. Kako mi se čini? Ovo je krevet. Možemo tu postaviti. Čekajte. Uff, zao sam stao verati. Ne, ne ovdje da ležiš. Možemo da se pokrijemo mi. Idemo je laku noć. Ma evo lepo dan. Izvinim se što sam vidio. Evo sad idemo na polje, brate. Brate, možete u Minecraftu suravi da se pokrijete. Znate vi to, brate? Idemo mi na polje. Čekajte. Da li izađu na polje pa da nam pukne opet creeper. Odseknemo i brate ima da kubimo. Ima najbitne stvari, bro. Ček. Zlato mi je potrebno, lapis mi je naravno potrebno, i šest metala je potrebno, i to, drvo nekaj, što je još potrebno, ugalj, pa ćemo to sve... Možemo vidjeti nekoliko pola, e. Čekaj, da imamo manje kod sebe, evo, četiri kod sebe, će biti dovoljno, čekajte. Da imamo mi neko sikiru, imamo tamo, to ćemo staviti ovdje, i sad ćemo malo drveta. Da imamo drveta malo i sad idemo napolje da nam ne pukne neki kriper. Šta će nam tu ljudi kuća? Čuti nije na stvari ovu kuću malo. Sad idemo malo i sad ćemo drveta. Malo. Mali smo 19, pa ima 21. Sad imamo idemo ovo veliko drvo. Prošlo. Možda je bilo ovako. Mislim kaj seko nema veze. Stvori se, ja imam drvo. Kako se stvori? Ovo svan se zove kakvi preš. Mislim da se i zove kakvi preš. Moram nekom ne zovem drugačije. Super je ovo ime. Moram nešto da pojedemo. Ima evo ime. Jedan celi. Evo. Da ima ovdje nešto ovdje. I da vas neko da mi sve da ima. Kako je ruka ti? Mislim još ne odpada. Gdje se sve se popne zgroz tamo gore, brate? Gdje se popne da vidimo šta smo mi to sve zagradili? Ajde da vidimo ovo. Brate. Ma ne mora stepiti sam pravno. Mislim, ajde ćemo praviti. To da ne. To da ne. Tako ovako. Tako. Ne možda da zahvatimo. Možemo? Super. Moramo opet, brate. E, možemo da zahvatimo. To je to, mas. Super. I sad ne, možda se popnemo. Gdje, gdje? Čekamo, a, ovdje. Čekajte, da iskopimo ovo, brate. Nećete mi sve. Nećete mi sve to. Čekajte ovdje da prekopamo. Da se popnemo lijepo. E. Imamo evo vas, čepali smo se na vrh i vidimo mi šta smo ovdje zagradili mi lijepo. Ja sam ovo uzeo meni dvije i lijepo sam se popeo. Imamo mi ovako da stavimo meni drvine i da možemo se popnemo. Evo ovako. Uj, dobre. Ja, ne možda na lišće da stavim, ne uvijez. Možemo ovako. I sad evo da vidimo šta smo mi to lepo zagradili. Brate, šta smo mi sve ovdje zagradili? Odavde se vidi bukvalno sve. Smo se ne vidio ono što se zagradio. Vidi se one baklje, vidi se moja kuća. Mi se vidio moja farma. Da vidim mi se malo farma ljudi moji.
Možete vidjeti. Ali ću skočiti u vodu. Ako ne skočim u vodu, ubit ću se, brate. Uj, dajmo na jezričnicu. Znači, mučimo se za svoj život. I mislim da neću uspjeti, brate. Odavde nema šanse. Ajde, majko, poginjemo, poginjemo. Tri. Četiri. Imamo neke bitne stvari. Nemamo baš toliko bitne, ali iskačemo za 3-4 sata. Masterski, ljudi, masterski. Kaj master ovdje, ne, brate, ne može ništa se desiti. E sad, ljudi. Imamo ovdje. Sad ćemo, ljudi, nešto da graditi. Evo da vidimo. Ćemo malo da graditi nešto, brate. Krov, ajde. Sad ćemo mi da zakupljamo materijali. Ima 24, ima nešto 24. Mada nema ništa. Ćemo polako početi i igrajmo krov. Znači mi ćemo polako graditi krov. Znači treba će nam ovih. Samo 16 komada mogu da napravim. Za šte komada? Brate, treba nam dosta, dosta drva za ovo. Ali imamo štek, brate. Štek, tečno štek. Za 24 drva možda napraviš štek ovoga. Ljudima, i to ćemo u sljedećoj epizodi napravimo. Ljudima, i to je to što je epizod ovog svi... Mislim, igrao sam šah. Naravno da neće mi niko lajkove, brate. Zato što sam... Ja sam najsiromašniji čovjek. Subscriber i lajkova. Ljudima, i čao.